Ćao ljudi, danas ćemo pričati o finalu svetskog prvenstva između Argentine i Francuske. Pa moje neko mišljenje je da će Argentina pobediti 3-2, da će golove dati Messi, Rodrigo de Paul i onaj mali Alvarez, a za Francusku će golove dati Mbappé i Griezmann. Sad malo da analiziramo timove. U suštini, Francuska je mnogo jača, kompletnija reprezentacija. Može se reći da bukvalno ima 3 tima. Znači, pored Brazila, oni su bili favoriti. Nekako, realno je bilo da u finale bude Argentina-Brazil, ali svi smo priželjkivali da gledamo Argentinu i Portugal, da vidimo ko je bolji, Messi ili Ronaldo. I sad, naravno, svi navijamo da Messi osvoji protiv Francuza. Uglavnom, Argentina na početku loše igrala, prvi meč što je izgubila u Saudijske Arabije, ali je trener posle promenio tim. Posebno su bekovi bili loši, on je ubacio Akunju u sledećoj utakmici, na sredini je ovog McAllistera, što igra u Premier ligi za Brighton, i ovog malog Alvareza, što mu je nadimak Pauk. Spider Aranja, kako ga zovu, on je uneo najviše živosti u tim. Bukvalno su se Argentinci probudili. Posle su lako dobijali, a najveći izazov im je bila Holandija. Tu su se malo namučili, ali trener je našao taj tim što dobija i uspeli su da se ovladaju Holanđane. Mislim, tu je sreća isto presudila. Penale su ih dobili. A dok Francuzi, oni su bili dosta ubedljiviji. Verovatno su najlepši fudbal igrali na ovom prvenstvu. Mislim, objektivno kad gledamo, znači Francuzi baš igraju lep fudbal. Njima je najteži meč bio protiv Engleza, ali su se izborili mnogo lakše nego Argentinci protiv Holanđana. Sad očekujem da će ovo biti jedno od boljih finala u zadnjih 20 godina. Znači, bit će bolje od onog 2002. između Brazila i Nemačke, kad su se susreli najbolji napad i najbolja odbrana, to jest najbolji napadač Luis Nazario de Lima Ronaldo i najbolji golman Oliver Kahn. Sad će ovo biti sudar Messija i Mbappéa. Pa vidjet ćemo ko će biti bolji, ali ja sam rekao svoju prognozu 3-2 za Argentinu i naravno svi navijamo za Messija, da Messi osvoji konačno taj World Cup ili svetsko prvenstvo.